funkcionalno lijeće da je neki izgustan pirno bi kako bi ga pirno glavom sve bi dola jednom. Da, da. Ovo je naš kapitan Fura, ko je taj? Pa vidi, on nije ovo samo što on potez više pravi. To je lopti je pogubio. Kako je rekao Čeda, trener golmana, za Jovišića? Ali je zarđo, kaže. Zarđo, majko. Samo napravili da bude pravi golman. Tera ga na treningu. Lonto.
Pa nešto je pobele, ono kosa. Nije bio loška, znaš. Da, da. Nije on to. Nije on to. Ti leve ima. Da, da. Možda je ovo zec. Sad,
Ivane!
Ne gore! Da znamo bi je bacili, ne znam, ne znam, ne znam, ne znam, ne znam, ne znam, ne Thank you.
Evo ti brada! Pa imaš bradu, imaš Ivana!
Sakrije u krilo, bote. Je cug i sve vidjeno je. Da. Ode se odbija tam, odbija se. Da. Evo, Želja krenuo, pobedio on tam sad u gostima. Pa važno je da ostanu. Pa što je važno? Pa zato. Боже!
Ja, desu ni bilo ni zvori.
ona dva blizna. Gdje pravi pauze?
Niđo, živili smo mi od ovako lošeg futbola. Druga šole! Ne bih puno produživio. Pa to.
to. Nije bilo neku petu da ne znam kako, na drugo je bilo. Kao i to! Yeah.